Advokati odbrane zatražili su da se obavi rekonstrukcija zločina na nasipu Crvenka u Borči. Pored toga, zatraženo je da se svi svedoci neposredno saslušaju, posebno Jana Marjanović, ćerka optuženog Zorana i ubijene Jelene. O ovom slučaju ćemo razgovarati u narednim minutima. Gosti redakcije ovog jutra su Andrija Magdalenić, advokat, i Ljubiša Božić, kriminolog i sudski veštak. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u redakciju. Evo, gospodin Magdalenić, da počnemo razgovor sa vama. Ova informacija, dakle, kada je reč o slučaju Marjanović, da ćemo nekako ponovo krenuti iz početka, čini mi se, sa svim tim procesima. Imali smo, dakle, jednu odluku suda, sada ponovo suđenje Zoranu Marjanoviću, i evo, čuli smo šta su advokati odbrane zatražili. Kako ocenjujete sada te šanse da ovo ponovljeno suđenje donese bilo kakav drugačiji ishod u odnosu na prethodnu odluku? Pa kako? S obzirom da je prvostepena presuda ukinuta od strane veća apelacijenog suda, sigurno da je to veće cenilo neke dokaze na pravilniji način nego što je prvostepeni sud to radio. Mm-hmm. Tako da je sigurno ukazano na logičnost cenja tih dokaza i vratilo na ponovni postupak. S obzirom da je vraćeno na ponovni postupak, ovdje se pruža nova šansa odbrani da to kaže nevinost svog klijenta i sami klijent da bude na kraju, eto, pretpostavljam, oslobođen. To je jedan od postupaka i procesa koji traje godinama unazad. I od početka se pričalo o tome da je zapravo problem u tome da istraga nije dobro urađena na samom početku, dakle, kada se otišlo na mesto zločina, i da onda to dalje komplikuje svaki naredni korak u ovom procesu. Ali pošto već ovo sve traje godinama unazad, da li mislite da evo sada ovaj postupak koji je pokrenut ponovo može biti nešto malo brže odrađen? Pa sigurno da će ići u nekom bržem roku će ići taj postupak, s obzirom da je tu izveden veliki broj dokaza. Mm-hmm. Sada u ovom slučaju se izvode dokazi oni koji nisu bili dobro cenjeni od strane suda i iznošenje novih dokaza od strane odbrane. Mm-hmm. Tako da, kako ste pomenuli, taj sam uviđaj i istragu tu samu koja je na početku odrađena, pretpostavljanje da odbrana iz tog razloga i traži tu rekonstrukciju događaja. Kako bi se možda nešto drugačije pokazalo. Jeste, tako. Ali, gospodine Božiću, šta se onda može nakon toliko godina drugačije dokazati u odnosu na ono što je prvobitno viđeno i zatečeno i urađeno na samom mestu zločina? Pa mislim, samo da vas dopunim, mislim da istraga na licu mesta i taj period nakon toga je jako dobro odrađen. Ali upravo je to ono što se osporava sada godinama. Pa dobro, odbrana je definitivno uspela. Čim je ona svog klijenta osuđenog stavila izvan zatvora, mislim, oni su u ovom trenutku u nekakvoj prednosti. Mm-hmm. Ali vidjet ćemo, kao što, ne znam, to što je vraćeno ne znači da dokazi nisu izvedeni dobro od strane prvostepenog suda. Moguće je da apelacija samo malo drugačije misli, jer ja se bojim da ovako kompleksne situacije svako od nas da pročita imaće neki malo drugačiji stav. Mm-hmm. A ni pravnici u svojim stavovima nisu baš uvek istovetni. Znači, jedni gledaju ovako, drugi gledaju onako i tako dalje. Znači, ima takvih slučajeva dosta. Tako da istraga je dosta dobro urađena. Vi ovdje imate jednu definitivnu situaciju koja ne može da se preskoči nikako, mm-hmm. a to je da nikoga u blizini ove nesrećne žene nije bilo u trenutku njene smrti, osim njenog muža i njene ćerke. Ko, gde, kako i ostalo, to je druga stvar. Drugo, takve situacije sigurno ne prolaze bez neke dinamike, bez nečega što bi skrenulo pažnju potencijalnih prisutnih u okolini. Prolaznika, slučajnih. Kogod. Okrivljeni nije bio tako daleko od nje. Mm-hmm. Znači, to je nešto što njega apsolutno vezuje za taj događaj. Kako će oni sada tumačiti? I naravno motiv. Ono što je do sada bilo poznato, jasno je ukazivalo ko je imao tu motiv da ona ostane bez života, odnosno da bude ubijena. Kako će dalje ići? Pa rekonstrukcija je uvek korisna stvar. Dovođenje ljudi, učesnika u događaju, između ostalog i okrivljenog, da imate samo njega i nikog više, to je sada manjkavost. Tako, rekonstrukcija nema, ona je dobra, ali nema mnogo značaja, neće imati tako snažan efekat. Rekonstrukcija ima pravi efekat kad ima više svedoka, više učesnika u događaju, onda dobiti jednu realnost na licu mesta. Jer jedno je kad svedoci i okrivljeni svi drugi pričaju izvan ambijenta
gde se to desilo, pa to priča na glavnom pretresu, istrazi i ne znam šta. Oni su izmaknuti i sad njihovo razmišljanje i to što kaže ide i levo i desno i ovako i onako. Ali opet možete da izvučete jednu nit. Međutim, na licu mesta, u realnom ambijentu, to je sasvim drugačije. Rekonstrukcija uvek nekako pomeri malo, ali ovde je nedostatak, odnosno u suštini takva je situacija, imate jednog učesnika koji će da priča o tome. Da, ali... I on će pričati svoju verziju. A koje onda konkretno uopšte nove dokaze bi odbrana mogla da predloži? Vezane su, evo, za skrivene izveštaje o telefonskim brojevima prisutnih na mestu ubistva. To, dakle, u vezi sa tim izveštajima, u vezi sa brojevima telefona, to je nešto o čemu se takođe diskutovalo ovih svih prethodnih nekoliko godina i nešto sa čim je odbrana raspolagala u okviru ovog procesa. Pa jeste, bila ona priča kad je koji telefon uključen, isključen, gde je bio, šta je bio, pa je jedan veštak rekao ovako, odbrana imala nekog drugog veštaka koji je rekao malo drugačije. Što je uvek problem, znači neko od ta dva veštaka ne bi trebalo da bude više veštaka. Ako jedan kaže jedno, drugi kaže drugo. Jer tu bi trebalo da postoji jedna istina. Tako, a radi se o tehničkim podacima. Gde, kad, kako i koliko dugo je trajalo i da li je zaista bilo isključeno ili nije. Sad priča o nekim skrivenim brojem i tako, pa ne znam šta da vam kažem. Mislim, odbrana ima pravo da posegne za bilo kakvim dokazima. Da li su oni istiniti ili nisu, nije mnogo važno. Mislim da je to u ovom trenutku, nisam siguran da će nešto novo da se značajno pojavi. Ali će svakako biti u nekom kraćem roku, to je ono što možemo da očekujemo u narednom periodu. Da. Pravnici znaju, naravno, ovo je sada već ono što je već prošlo, što je odrađeno, ne odrađuje se ponovo. Dakle, bit će samo ovo što je apelacija ukazala na neke dokaze. Da, ali čuli smo evo u najavi taj zahtev odbrane da se sasluše Zoranova Jelenina ćerka. Na koji način bi to moglo doprineti daljem toku suđenja? E, vidite, to je jako zanimljivo pitanje. Svedočenje dece spada, ta deca spadaju u red neki zaštićeni, u stvari osetljivi svedoka i tu je posebna procedura pri samom ispitivanju njih. Ukoliko sud dozvoli ispitivanje te maloletne ćerkice, tu se postavlja, eto jedno pitanje se postavlja koliko to dete može da ima sačuvano pamćenje nakon ovoliko godina, s obzirom na godine starosti i moć zapažanja u tim godinama starosti, koliko sam ja upućen, imala je 5 godina u tom trenutku. Tako da ne vidim tu da bi taj dokaz kao mogao nešto da promeni. Njeno svedočenje ne bi moglo da da neko drugačije sve. Dobro, i opet je pitanje pod kakvim je ona uticajem bila sada i od strane i oca i drugih članova porodice ovih proteklih nekoliko godina. E sada, da li uopšte uobičajeno da se i izveštaji sa poligrafskih ispitivanja prikazuju tokom suđenja i kako to može da utiče na ishod? Ne. Poligraf uopšte nije dokazan sredstvo na sudu. Tako da zakon o krivičnom postupku ne poznaje poligraf kao dokazan sredstvo. A čemu onda služi u procesima? Poligraf služi u tim istražnim radnjama, policiji služi i poligraf. Niko vas ne može naterati da budete podvrgnuti ispitivanju poligrafa. To je vaše pravo da prihvatite ili da ne prihvatite. Tako ono samo koristi kao neko pomoćno sredstvo, to i samo istrazi policiji i tužilaštvo. Inače, na sudu nema nikakvo dokazano. Nema nikakvo sredstvo. Dobro. E sad, kako komentarišete vi ove tvrdnje odbrane o tajnom prisluškivanju Marjanovića i cele njegove porodice? I oni, između ostalog, upravo zbog toga traže pristup tom materijalu. Pa, pretpostavljam iz kog razloga oni traže pristup tom materijalu. S obzirom da mere tajnog nadzora se određuju na predlog tužilaštva, ali mora da ih odobri sudija za prethodni postupak. Jer sada u tim merama, u toj naredbi, mora da se ispoštuje posebna procedura u smislu forme, pa se onda ti izveštaji svakodnevni moraju prikazivati tužilaštvu i to. I ako tu dođe do nekih nepravilnosti u samom radu tih službenika i u tim izveštajima, onda te mere tajnog nadzora ne mogu da se koriste kao dokazno sredstvo. I odbrana sigurno iz tog razloga traži taj materijal da vidi da li je bilo nepravilnosti ili jeste. Gospodine Božiću, imali smo i tu informaciju da kada je reč o izveštajima MUP-a koji ukazuju na to da je oko 70 ljudi saslušano, a da te izjave nisu dostavljene sudu ili tužilaštvu, kako biste vi ocenili verodostojnost tih izveštaja onda? Kako je moguće da nisu dostavljene sudu ili tužilaštvu? Ja ne znam da li je baš toliko ljudi saslušano i šta nije dostavljeno. Sve ono što je potencijalno bilo vredno i značajno, to je sigurno dostavljeno. Znači, u tom trenutku, kad postoji NN ubistvo s nepoznatim izvršiocem, dakle, mali detalji se prihvataju i
posebno se analiziraju. Znači, šta god je bilo eventualno korisno za taj slučaj, a pojavilo se u izjavama tih ljudi, to bi sigurno bilo uključeno, odnosno tužilac je bio upoznat. Policija ne radi samo radi sebe. Istražuje i saslušava ljude, poligrafska ispitivanja, sve. Oni sve to rade po zadacima tužioca u tom trenutku. I tužiocu se referiše. Znači, ti potencijalni saslušane osobe i ono što su oni rekli, to je sigurno bilo do tužioca. E sad, ako je neko u policiji rekao, znate šta, ovde nemamo ništa, niti kod jednog saslušanog nemamo nešto značajno što bi bilo važno da sada radimo, sigurno da onda se to nekako ne kooptira u spise same, samo da se opterećuju spisi, da imate papira više, mislim, to nije... Kakvu uopšte onda evo i vi odluku očekujete nakon ovog ponovljenog suđenja? Jel postoji mogućnost da imamo nekakav drugačiji ishod u poređenju sa ovom prvobitnom presudom od 40 godina? Pa, mislim, ako me pitate ovako kao nekog ko je samo čitao o tome, onda zaista ja mislim da je odbrana napravila jednu prednost sad u odnosu na ostale učesnike u događaju. I mislim da oni sada, sama činjenica da je apelacija njega pustila iz pritvora, da je vratila na ponovno suđenje, a da je suđenje u prethodnom, u tom prvom postupku urađeno vrlo kompleksno i... A šta je toliko specifično u vezi sa ovim slučajem? Jer ovde onda, budući da toliko dugo traje ovaj proces, imamo zaista tu situaciju da nemoguće da, dakle, nema ubice, da je nemoguće da niko, evo, rekli ste i vi, Zoran je bio jedini pored njihove čerkice, kraj Jelene, niko drugi tu ništa nije vidio. On je ključ za čitav događaj. Da, ali onda izgleda da ono čemu smo mnogo puta više i pričali ovde u redakciji, jel ovo može da se svrsta u nekakav, po znacima navoda, savršen zločin. Dakle, mi ovde teško da dolazimo do počinioca već godinama unazad. Pa savršen nije sigurno. Ali jeste komplikovan. Komplikovan po načinu izvršenja, onoga što možete da zateknete nakon tog izvršenja. I utoliko što je fokus bio na porodicu. Vi tu da radite neke DNK uzorke, to ništa ne vredi. Znači, oni su inako živjeli zajedno. Znači, jedna ozbiljna, što bi se reklo, procedura otpada kao mogućnost da se nešto dokaže. Drugo, vrlo je jasno da su oni imali vrlo komplikovane odnose u porodici. I mi ovako kad posmatramo ljude, uopšte ne možemo da pretpostavimo šta se unutar njihove kuće dešava. Znači, nažalost, sve dok sam toga da je spolja izgledala ovako, a iznutra se radila drugačije. Dakle, u konkretnom slučaju nije uopšte jednostavno, ali sam ipak pristalica onoga što je u prvostepenoj presudi urađeno, a to je da je dosta indirektnih dokaza sud iskoristio kao direktne dokaze i stvorio sebi ubeđenje da je to zaista tako bilo. Na kraju krajeva ta žena je ubijena iz strasti. Znači, nije ona onako, neko je slučajno sreo i ne znam, znači, tu je, baš je strast u pitanju. Gospodine Magdaleniću, što vi kažete kada je ovde reč sada o tom pritisku javnosti i tom interesovanju javnosti koje ne jenjava već godinama unazad od kada je počinjen zločin, naravno da je javnost zainteresovana, ali sada već i mnogi komentarišu da je i ovo suđenje i sve što je vezano za sam zločin postalo jedna vrsta realitija, da mi sada pratimo i te članove porodice i njihove živote i da se sada diskutuje o tome u kakvim su oni odnosima bili ranije, evo i ovo o čemu je gospodin Božić sada pričao. Koliko je taj pritisak javnosti olakšavajuća ili otežavajuća okolnost, evo konkretno i iz ugla advokata u nekim sličnim slučajevima? Pa što se tiče odbrane, sigurno da je otežavajući. Tako da eto, vi se bavite ovim poslom, pa znate šta sve mediji mogu da urade i kolik pritisak mogu da stvore i na sud i na veće. Tako da u tom slučaju sigurno da nije povoljno po odbranu. Ali je li ubrzava u nekom trenutku postupak ili mislite da to jednostavno ima neke svoje rokove i da taj pritisak javnosti... Pa ima rokove, mislim da teško može da utiče na ubrzanje tog samog postupka. I evo još malo da završimo sa ovim slučajem, pa ćemo preći i na slučaj Gorana Džonića. Kako se uopšte pravno vrednuje odbijanje Marjanovića da odgovara na pitanja tužilaštva tokom suđenja i koji su mogući efekti toga onda na sam sudski proces? Pretpostavljam da je to model odbrane koja je predložila samo Zoranu Marjanoviću. Tako da to pitanje sigurno bi trebali njima da postavite, ne meni. Ali vidjet ćemo ishod postupka da li će da bude
povoljniji po njega ili ne, upravo iz tog razloga. Dobro, to ćemo pratiti. Nadam se u nešto kraćem roku dobiti i epilog tog suđenja, a onda konačno i nekakvu krajnju presudu. E sada, za ovaj naredni slučaj o kojem smo htjeli da porazgovaramo, tiče se Gorana Džonića, koji je osuđen na doživotnu robiju zbog trostrukog ubistva u Aleksincu. Gospodine Božiću, to je jedan od onih slučaja koji je također i tekako potresao Srbiju i dosta smo pričali o svemu tome i tu se čini se sve bilo jasno, tu je bilo sve jasno, dakle, tog dana kada se maltene to desilo, policija je izašla, uradila uviđaj, imali smo istragu za razliku od evo ove koja se osporava u slučaju Marjanovića, koja je jasno ukazala na počinioca. Međutim, on je najavio žalbu Vrhovnom sudu, sve vrijeme tvrdi da nije kriv, pratili ste sigurno i taj proces. Kako komentarišete onda i to samo suđenje, ali i ovu konačnu odluku suda? Pa ne, mislim, tu apsolutno nema nikakvih dilema oko toga ko je, na koji način i pod kojim uslovima sve to uradio. I eto, i to je bio slučaj gdje je, recimo, proteklo nekoliko dana od momenta smrti, što je jako komplikovano raditi. Mjesec dana. Mjesec dana. Jer onda su promjene velike na telima. Međutim, u konkretnom slučaju, s obzirom da se radilo o strelnim povredama, onda je moglo to da se nekako svede u neki realni ambijent, šta i kad i kako se dešavalo. I zaista istražni organi, kogod i policije, tužilaštvo su ovdje odradili odlično. I više nego jasno da za ovako trostruko ubistvo, za pripremu, za način kako je to urađeno, mislim da je, pa meni je zaista žao što ne postoji smrtna kazna. Dobro, to je jedno od pitanja koje smo često pokretali i ovdje u redakciji, ali tako je. Kako je, vi gospodine Magdalaniću, šta kažete, ima li ovdje uopšte osnova za žalbu, budući da je to on sam utvrdi, da on sam nije kriv, da li su dokazi protiv njega dovoljno čvrsti, dakle, da to mogu da ospore? S obzirom da sam lično bio uključen u taj slučaj, pa sam branio braću Jojke koje je on optužio da su oni umjesto njega uradili taj zločin, u stvari izvršili taj zločin. Znam da ne postoje minimalne šanse da ne postoje da bi on mogao biti oslobođen. On je u toku ovog postupka izveden veliki broj dokaza koji svi ukazuju da je on izvršio to krivično delo. Eto, jedan od dokaza ima da je čak godinu dana pre samog ubistva pravio prigušivač za pištolj. Eto, znači pripremaju ubistvo godinu dana. Tako da ima dokaze i dokaza što se njega tiče. Ovo je samo jedan poslednji pokušaj. Jeste, pa onda neke kontradiktorne njegove izjave da je taj uradio, da je ovaj uradio, samog sebe više puta hvatu ulaži. Onako jedna u početku jako manipulativna osoba napravila totalno neki začarani neki krug u tom samom dokaznom postupku da je zbunilo u jednom trenutku i tužilaštvo i odbranu i sve nas. Ali se raspetlalo klupko na kraju i imali smo ovakav epilog. Hvala vam najlepše što ste bili.